Naš današnji gost je Goran Cvetković, profesor fizičkog vaspitanja u školi za osnovno i srednje obrazovanje Vulantić u Vranju. Dobar dan, dobrodošli ili dobro jutro, kako god. Dobro jutro, dobar dan. Je li ima fizičke aktivnosti u današnje vreme? Pa ima. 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 Dobro, da mi krenemo sa organizacijom, s obzirom da je COVID aktuelan i kako kažu epidemiolozi, bit će ga i dalje, moramo naučiti živeti sa tim. Kako ste se vi organizovali u vašoj školi što se tiče fizičkog vaspitanja? Mi smo, kao što znate, škola za decu sa ometenu u razvoju i mi nismo kao ove redovne škole koje idu, pola odelenja ide u na nastavu jednu nedelju, a drugu nedelju su online. Pošto mi imamo takvu strukturu odeljenja da ne prelazimo 15 učenika po odeljenju, organizujemo svake nedelje nastavu u školi, tako da i svakodnevno deca dolaze na časove fizičkog vaspitanja i imaju fizičke aktivnosti. Normalno funkcionišete, znači? Da, da, s tim što ima neke smernice gde nema sportske igre, odnosno igre sa loptom, i onda radimo ove individualne vežbe, vežbe oblikovanja, gimnastičke vežbe, atletiku. Dobro, kažete mi, sala vam je osposobljena svim uslovima, rekvizite imate? Da, da, salu imamo među, da kažem, među bolju u gradu. Uslove za izvođenje fizičkog vaspitanja imamo sve, znači i rekvizite. Pored sale imamo jednu malu salu koja je namenjena za otklanjanje deformiteta, odnosno za korektivne vežbe, koja je isto opremljena baš sa svim spravama neophodnim za te vežbe. Za pravilan razvoj, deci. Da. Dobro, s obzirom da ste vi poznati zaista da ste išli na različita takmičenja sa decom, moram da spomenem prošlogodišnje uspehe, osvojili ste medalju, srebrnu medalju, ali tako, u Abu Dhabiju. Da. To je zaista veliki uspeh. Kakva je organizacija takmičenja ove godine? Da li će biti nečega uopšte? Vi ste skoro imali nešto. Pa da, pre dve nedelje bili smo domaćini republičkog takmičenja u odbojci na pesku, u muškoj i ženskoj konkurenciji. Uzeli su učešće 10 grada iz Srbije. Da, vi se takmičite u svim sportovima, ali raspoređeni su po gradovima. Da, da, u svakom sportu različitom je domaćin neki drugi grad. A mi smo bili ove godine u odbojci na pesku. Domaćini. Domaćini. I šta smo uradili? Pa osvojili smo četvrto mesto i u muškoj i ženskoj konkurenciji. Pa dobro, ni to nije tako loše. Koliko ekipa je bilo u takmičarskoj konkurenciji? 10 u muškoj i 10 u ženskoj. I 10 u ženskoj. Odlično. Pri školi funkcioniše i klub, je li tako, Bulumarica? Da, da. Naši učenici su i članovi kluba Bubamara, koji je registrovan za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju. I to su učenici koji su i članovi kluba i koristimo te terene školske za treninge i za takmičenje. Deca su zainteresovana, vole fizičko? Da, da, deca su zainteresovana, vole fizičko, njima je i tekako potrebna i ta fizička aktivnost i tu energiju da izbace na sportskim terenima, a ne kući u učionici i tako. Da, nekako fizička aktivnost je bitna za sam razvoj deteta, ali to fizičko vaspitanje postiže razvoj nekako osjećaja drugarstva, ne znam, neke povezanosti među decom. Pa da, kroz sport deca se i socijalizuju, navikavaju se jedni na druge, sklapaju prijateljstva, druže se, i to je mnogo lepa priča, zato što su svi zajedno. Da. I ovaj trenutno vid školovanja, mislim, u ovim trenucima COVID-a je po meni mnogo bolji nego ovaj online nastav. Online. Pa da, ne može baš posebno fizičko vaspitanje da se postigne, na kraju kraja nemaju svi ni uslove. Pa da, kod nas je takva populacija i roditelji, deca, da nemaju svi ni Viber, nemaju ni te telefone, ni internet. I otežano. Tako da je mnogo otežano porukom ili telefonom fiksnim. Pokazati, baš tako. Treba samo da im ispričate šta treba da rade. I onda roditelji tu učestvuju više na... Da, ali drugo je kad dete vidi. Slažem se. Pa kad mu vi pričate, a on ne zna o čemu pričate.
Slažem se. Dobro, a koliko su roditelji informisani o značaju fizičke aktivnosti za njihovu decu? Pa, pričate i sa njima? Pa pričamo, mi imamo dosta roditelja koji dovode svoju decu u školu i oni su u školi dok se ne završi nastava, tako da svakodnevno smo sa njima u kontaktu i razmenjujemo mišljenja i preporuke dajemo šta mogu da odrade kući kad je vikend, kad je raspust i tako duži period kad ne dolazi u školu. Dobro, kad malo poredite ono nekadašnje vreme, 10-15 godina, pre 10-15, pa i kada ste vi bili dete, kada ste išli u školu, koja je razlika današnje vreme, koliko se posvećuje pažnja toj fizičkoj aktivnosti u odnosu na prethodni period, na neke ranije vremena? Pa, ranije vremena su malo bila drugčija. Deca nisu imali kompjutere, nisu imali mobilne telefone, znači i kad svo slobodno vreme su bili napolje, na igralištima. A danas sve manje dece možete da vidite na sportskim terenima i na igralištima, na travnjacima. Uglavnom je to se svodi na telefone, kompjutere, igrice i moj neki zaključak je da sve više i više deca su gojazna, imaju više deformiteta, tako da trebalo bi da se pažnja više posvećuje toj fizičkoj aktivnosti i što više da se to uvodi. Da, i na tim pozitivnim efektima fizičke treba da se radi više, da se priča o tome. Vama kao profesoru fizičkog smeta verovatno kad vidite tako decu. Čak deca, možete da ih vidite i na igralištima sa mobilnim telefonom. Da, da. Nažalost. Dobro, koji je inače cilj i koji su vaši zadaci kao profesora fizičkog vaspitanja i uopšte nastave fizičkog vaspitanja? Pa cilj i zadatak je pravilan rast i razvoj deteta, socijalizacija, stvaranje higijenskih navika i da se dete razvije i da se osposobi za nastavak života posle školovanja. Da, nekako vi na fizičkom vaspitanju vi imate nekako najorganizovaniju nastavu. Čini mi se da nastavnici se naravno pripremaju ostali za ostale predmete, ali vi uvek treba da imate te vežbe osmišljene, ne znam, jel radite na tome? Pa, vidite, kod nas je specifičan vid nastave, znači za svaku sportsku igru, da li ili primjer ako je glavni deo časa neka gimnastički element, vi morate da dete pripremite, odnosno organizam, telo, da vežbama razgibate i zagrejete te delove tela koji će najviše biti opterećeni, primjer radi kolut napred. Da. Znači, dete mora, znači, vratni deo, lednji deo, ramena, ruke, sve to mora da se zagreje i da se razgiba, da bi dete moglo pravilno da uradi to, a da ne dođe do neželjenih posledica. Dobro. Spomenuli ste malo pre gojaznost dece. Koliko je zdrava ishrana bitna? I da li se poštuju uopšte to? Pa, mislim da se kod nas trenutno ne poštuje, pošto na svakom koraku imamo burekđijske ranje, kljeskavice i ova pekare koje su, mislim, lako je i roditeljima i deci da nemaju obavezu da spreme deci neki užinu ili nešto, nego im daju novac, a deca ko deca, to im je nešto što najviše vole. Dobro. Kažite mi, jeste spremni za nede Bože, za uslove ako se opet pogorša epidemiološka situacija, pošto su najavili spajanje sezonskog gripa i korone? Pa jesmo. Škole su pripremljene za taj vid nastave. Mi smo u školi organizovali da svaki razredni starešina otvori Viber grupu sa svim nastavnicima i učenicima koji imaju mogućnosti da prate preko Viber grupe. Učenici koji nemaju uslove internet, onda se putem SMS-a ili fiksnog telefona ostvaruje kontakt i dobijemo povratne informacije tako. Dobro, vi ste sada uvežbani, ili bilo malo poteškoće na početku kada je već proglašeno? Pa da, na početku je bilo teško, pošto imamo, mi smo škola koja pokriva teritoriju celog Pčinjskog okruga, imamo decu iz Hana, Surdulice, Bujanovca, i onda je mnogo teško bilo da se uspostavi kontakt sa svima njima, da. Sa svima njima, da se ispoveže to sa profesorima i decom, ali je
Sada ste se uhodali, da, sve i funkcioniš kako prevazišli treba. Prevazišli smo te probleme i školska godina je privedena kraju. Prošla, da. Zadovoljavajuće, s obzirom kakvi su uslovi bili. Jeste. E sad, ovoj godinu smo se malo bolje organizovali. Imali ste i vremena tokom raspusta da i vi radite, naravno, znači, tokom raspusta, imate godišnji koji svi ostali. Da. Znači, sve ste uradili kako treba, deca dolaze u školu, što je najbitnije, ja mislim da se deca najviše uživala škole. Pa jeste, deci je sama kući, sad neka nemaju brata, sestru, s kojim bi mogli da se i igraju i uče, i onda je bolja varijanta kad dođu u školu, imaju tu i malo relaksaciju i nastavu. I... Dobro, profesore, vi ste organizovali decu, ali vi vežbate zajedno sa decom? Da, moramo da im pokažemo vežbe, kod nas su tako specifična deca da ako kontinuirano ne, oni zaboravljaju. Hvala vam profesore na izdvojenom vremenu, pa ćemo se mi videti opet nekom prilikom ako imate neku organizaciju. Bio je to gospodin Goran Cvetković, profesor fizičkog vaspitanja, čuli ste koliko je fizička aktivnost bitna, kako za decu, tako i za nas odrasle, zato vežbajte svakog dana, bar po pola sata.